Ivana? Arno? Slušaj, instalirao sam jedan super program iLevel. Kad kažemo neku psovku, ima neki bip. Sistem je odličan i prekida odmah. Onda možeš šta god da kažeš šta god. Stvarno? Ajde. Siguran si? Pa siguran sam, platio sam taj sistem 500 evra, onda sigurno da sam siguran. Dobro, ajde probamo. Mrš! Siguran si, a? Pa da, ali... Šta je to? Mrš! Mrš, mrš, mrš! Ne, poenta je ne čujemo mrš. Ma ne razumete gospodine bipini, ne vam kao se zovete, ali vi bip morate raditi istovremeno kad kažem psovku. Ok? Ok? Arno, to je mašina, mislim da ne razume baš dobro srpski. Upravo si. Na primjer, jebote. Glupi kompjuter. Ne, tačno kad kažem, ne poslije, ne pre, tačno, bez toga nema razloga. Pa, vidiš da radi tačno, ali tačno posle psovke. Jebem u mater. Putain! Izvinite, molim vas. No. Ja ću da se... Šta sad? Ja. Izvinite, imamo malih tehničkih poteškoća, evo majstor Arno radi na tome da to reći. Pa. Hvala, bip, čao bip. Izvini. Teo bio da imam malo ljubaznosti u seriji, ali... Pa kako sad? Jesam ja ljubazna prema tebi? Kad odlučim? 500 dinara za mene bakšiš, jeli? A za bip 500 evra? Pa on kaže bip, ti ne kažeš bip. Evo ja ću da pričam bip 3 dana za 500 evra. Ok, idem po bank.